crteže. Pogledajte neke trikove za dobar crtež. Da li vam se dopada ovaj zanimljivi crtež? Ako vam se sviđa, pogledajte kako možete da ga napravite. To za ovaj crtež, sada mati. Ovo je sledeći crtež. Možemo da počnemo. Ako vam se dopao ovaj crtež, probajte i vi kod kuće da ga napravite. Sada ja. Pogledajte ovaj zanimljivi crtež. Za moj crtež vam je potrebna flaša. Bilo kakva flaša. Potrebno je da izmežete ovu flašu ovde.
crtež 3D. Sve što vam je potrebno je beli papir i flomaseri u raznim bojama. I ruka. Možemo da počnemo. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidao, lajkujte ga i prijavite se na naš kanal. Ćao!